Dobar dan svima, ja sam Marijana Matić, radim u Patuljku već 24 godine i tema današnjeg videa bit će Cambridge ispiti za decu. Ovaj video, odnosno ovaj live je nastao na osnovu jako puno pitanja koje sam dobila i dobijam tokom niza godina od roditelja mojih polaznika koji žele da saznaju šta to oni kao roditelji, šta to njihova deca dobijaju kada se prijave na ispite univerziteta u Cambridgeu za decu. Dakle, postoje dve vrste ispita. I ako malo gledam gore i dole, danas prvi put evo radimo live istovremeno i na Facebook stranici i na Instagram profilu Škole Patuljak, pa ne zamerite. Dakle, postoje dve vrste Cambridge ispita. To su ispiti za decu, koji imaju 3 nivoa, i ispiti za odrasle. I jedna i druga vrsta ispita priznati su svuda u svetu i kada jednom položite jedan od sertifikata, takođe ta diploma vam važi svuda u svetu i važi vam čitavog života. To je ono što je važno. Sada danas, pošto ćemo pokrenuti temu videa vezanih baš za Cambridge ispite, za to kako oni izgledaju, šta možete da dobijete, zašto su oni važni, kako mogu da vam posluže i deci i roditeljima i odraslima. Današnja tema su specifično ispiti za decu i oni se zovu Young Learners Tests. Rade se nekoliko puta godišnje u čitavom svetu, kao i svi ostali Cambridge ispiti, u sertifikovanim Cambridge ispitnim mestima. Kod nas je to, između ostalog, u Srbiji Britanski savet i postalo još nekoliko lokacija u Novom Sadu, Čačku i Beogradu. Sad, ono što je bitno jeste da odgovorimo pre svega na pitanja roditelja, odnosno da kažemo kako to sad izgleda, šta su to ispiti za decu i šta vi time dobijate. Prvo, po definiciji tih Young Learners ispita, oni se mogu polagati deca koja su uzrasta od 7 do 12, eventualno nekad 13 godina, dakle to se dozvoljava, mogu da polažu ispite univerziteta u Cambridgeu u bilo kom od 3 nivoa. Prvi nivo je Starters, dakle startujemo, počinjemo sa engleskim jezikom. Drugi je Movers, dakle move on, nastavljamo dalje, i Flyers je da uzlećemo. Prva 2 nivoa se odnose na evropske nivoe A1, dakle deca se spremaju za A1 nivo i tim nekako stiču tu diplomu A1 nivoa, dečju diplomu, a već sa Flyersom se smatra da su oni na A2 nivo. Ja ću da vas podsjetim da je Evropska jezička komisija donela praktično neke svoja pravila, opisala je sve evropske jezike, između ostalog, i donela je neke nivoe i šta tačno jedna osoba, bilo da je dete, bilo da je odrasla osoba, treba da zna na nivoima A1, A2, B1, B2, C1 i C2. Dakle, postoji 6 nivoa. Prva, dakle, 2 nivoa su nam za decu i ovo se odnosi na sve 4 jezičke veštine, dakle, razgovor, konverzaciju, komunikaciju na engleskom jeziku, zatim slušanje, dakle i ono se ocenjuje na bilo kom od ovih ispita, čitanje i pisanje. Zbog čitanja i pisanja, posebno zbog te činjenice, kao što i sami znate, da je engleski jezik poprilično težak i za čitanje i za pisanje, jer ne prati pravila koje prati naš, da kažem, srpski jezik. Iako tamo piše da deca od 7 godina imaju pravo da izađu na ispite, baš zbog složenosti veze između čitanja i izgovora na engleskom jeziku, odnosno pisanja i značenja i izgovora na engleskom jeziku, po nekom našem iskustvu u Patuljku, koje je otprilike preko 20 godina što se samih ispita tiče, negde najraniji uzrast u kojem smo decu izveli da je imalo efekta jeste bio 9 godina i po neko dete koje ima 8 godina. Koje je imalo ili ima 8 godina. Ono što je važno, dakle nije samo stvar da li dete zna latinicu, nego da li zna da povezuje pojmove
na engleskom jeziku. Dakle, da suzimo ova 3 ispita za decu Cambridge ispita, 3 nivoa, su praktično za decu od 9 do 12, eventualno 13 godina. Kao što ste čuli, dakle, pripremamo se za sve 4 jezičke veštine kao što nam one trebaju i u životu, naravno na različitim nivoima. Dakle, mi već u startu, kako počnemo da pripremamo decu za međunarodne ispite, za Cambridge ispite, gde one dobijaju sertifikat koji važi svuda u svetu, već polako njih spremamo postupno za život, za ono što će im trebati pre svega i za odrasle ispite. Kada budu odrasli, isti je sistem, dakle iste su veštine, a spremamo ih i za konkretan život kao odraslih. Šta to znači? To znači da je velika pažnja posvećena baš konverzaciji, razgovoru, govoru, razumevanju neke komande ili nekog uputstva koje, recimo, ispitivač vam govori na engleskom jeziku kada do samog testa dođe. Dakle, baš onoga što nama nekako odraslima najčešće nedostaje. Dakle, nije samo pasivno znanje i nije samo razumevanje, već je i aktivno korišćenje. Naravno, sad ta 3 nivoa, Starters je dakle nešto što ima ograničen broj reči, ali takođe i izraza i rečenica, to je ono što je najvažnije. Na primer, da neko ume da se predstavi, da kaže koliko ima godina, da li koje članove porodice ima, šta nosi tog dana, da opiše neku jednostavnu sliku, šta se na njoj dešava, recimo u parku, ili u nekoj igraonici, ili u školi. To je otprilike nešto što inače na tom uzrastu dete doživljava kao u svom životu, jer svakodnevno se susreće sa tim, i to je ono što je opisuje na engleskom jeziku. Tu recimo već postavljate jednu konstrukciju kao što je there is i there are, koja i odraslima smeta i pravi im probleme kad dođu na kurs jezika pa kažu ja hoću da govorim. Kad god nešto opisujemo, neku situaciju, da se nešto dešava, da nešto želimo, neki proces koji se dešava, baš tu konstrukciju koristimo, a nama je naravno teška zato što na srpskom je ima, pa svejedno, znači da li je there is ili there are ili I have got, nama je to svejedno i nemamo taj osjećaj razlike. Ovako se postupno deca praktično nesvesno kroz situacije, u njima se ne objašnjava koja je razlika do nekog momenta kasnije. Prosto uvodi se jedna slika, jedna situacija i kažemo hajde da vidimo šta sve tu vidimo i kako ćemo to da opišemo. Evo ovako ćemo, nastavnik daje prvi primjer, to se zove teacher demo, i onda sa đacima to jako dugo uvežbava. Dakle, nije nešto što možete dobiti preko noći, ali, dakle, deca negde nesvesno bivaju izložena onom što im je potrebno. Ne zaboravite, deca tek sa 12 godina mogu da razumeju pojmove kao što su imenica, glagol, pridev, vreme i ostalo. Znači, negde mi više kroz situacije njima približavamo engleski jezik i kroz nešto što je njima opipljivo i što oni mogu praktično da iskoriste u stvarnom životu i da prenesu na nešto što im se dešava svakog dana. Dakle, Starters je taj neki, da kažemo, osnovni nivo. Oni slušaju, recimo, na Startersu nešto što je vrlo bitno. Jedan deo slušanja jeste da, recimo, čuju neke pojmove i da saberu da, imaju deo teksta, a deo teksta im fali. Vrlo kratki su ti tekstovi, recimo, na Startersu, ali treba da dopune informaciju. Kada ste odrasla osoba i razgovarate sa nekim telefonom, vi imate neke informacije, baš tako, adresu ili ne znam šta, a fali vam neka količina, broj, gde tačno broj telefona, i to je upravo to. Da se snađete u onome šta imate, a šta tek treba da saznate. Često tu bude spelling neke adrese nekog imena, dakle čita se slovo po slovo, baš kao i u životu što mi odrasli nam treba ponekad naročito naše imena da spelujemo strancima ili da shvatimo koja je to adresa, i sami znate da je postcode na engleskom nije 34.000, na primer, nego su kombinacije brojeva i slova. Što se tiče čitanja, na tom nekom početnom baš Starters nivou, to su kratke rečenice koje prate neke slike, dakle vizualno im jako puno se pomaže i onda oni moraju da zaključe i da dopune informaciju. Isto tako i za pisanje
I recimo još, htjela sam da se vratim samo nešto na slušanje, recimo baš te situacije koje su svakodnevne, recimo jedna dnevna soba gde se nalaze roditelji, deca, svako nešto radi, onda oni treba da slušaju i da povežu osobu i to ime, znači okolo stoji ime, treba da povežu osobu koja to konkretno radi. Dakle, treba da razumeju kontekst, šta se u situaciji dešava, što je super, jer to treba da urade i kasnije u životu, odnosno to treba i mi da uradimo kasnije u životu, da vidimo ko šta kad te tu radi, ko je šef, ko je neko ko je zaposleni, ko treba koji zadatak da odradi i baš to je se na ispitu priprema. Na sledećem nivou, koji se zove movers, stvari su iste, samo se malo usložnjavaju i tu negde moramo da budemo obazrivi, nekad vrlo lako položimo starters, ali za movers nam treba vremena, pre svega zato što treba da uvedemo jedan potpuno novi koncept, a to je prošlo vreme i to nije baš tako lako. Dakle, deca uče prošlo vreme u državnoj školi nešto malo u 5. razredu, uglavnom u 6. Nama movers polažu četvrtaci i najčešće i petaci i sad je potrebno taj čitav jedan koncept prosto provući da se to odnosi na situaciju raniju, onu koja se već dogodila, kako to sad to izgleda u formi. Tekstovi su duži. Ono što je interesantno jeste da vi čitate tekst i onda treba da dopunite rečenice kao kad biste pisali neki izveštaj o nečemu, ali vi ne možete da prepišete čitav tekst koji ste imali. Nešto što vam je šef dao ili informacije koju imate o recimo nekome, recimo o kvalitetu kose ili o bilo čemu. Vi želite recimo da napravite oglas. Kad ste odrasla osoba, treba da izvučete samo glavne informacije. Tako isto na osnovu tog teksta koji čitaju, dole su rečenice započete i oni treba da izvuku tačne informacije, ali vrlo često ne može da se prepiše rečenica odozgo, nego moraju da zaključe kako da je završe, što ih opet sprema na to, znate, kad govorimo strani jezik, ponekad zablokiramo i mi nekako prevodimo sa srpskog, a to nam ne funkcioniše i onda praktično kako da preformulišemo rečenicu, kako da nešto kažemo na neki drugi način. Na tom drugom nivou, na nivou moversa, takođe deca se spremaju i slušaju razlike. Nešto što nama odraslima, ako nismo navikli da slušamo često engleski jezik, ako smo samo išli u državnu školu i tu nismo imali baš puno prilike, recimo poređani su dani u nedelji, kao da imate jedan planer za odrasle, dakle poređani su dani u nedelji i treba da sklopimo koja osoba je šta radila, ali vrlo često to nije samo taj je uradio to i to, nego se kažu neke dodatne informacije. Kao kada vi slušate neko predavanje kao odrasla osoba i tu ima puno informacija, a vama treba samo 5. Dakle, morate da raščlanite šta vam je bitno, a šta vam apsolutno nije bitno. I to je recimo nešto što se na moversu radi. Takođe, jako jedna lepa stvar koja se radi na moversu je deca se uče da uočavaju detalje i da uočavaju razlike. Dakle, oni posmatraju recimo 2 slike i treba da uoče koje su razlike među njima i šta je recimo zajedničko. Tako da tu negde njih učimo ne samo engleskom jeziku, nego i kako da uoče razlike, kako da te razlike praktično iskažu na engleskom jeziku. Situacije su opet neke vrlo bliske njima iz života, neke su smešne, neke budu interesantne. Takođe, na jednom delu usmenog, zaboravila sam na startersu, dobijaju neke kartice koje treba da postave na određeno mesto kako to od njih zahteva ispitivač, da li je da li je ispred, da li je pored, nešto što čim muku mučimo i mi odrasli na engleskom jeziku kada učimo ili kad treba nešto da izrazimo, jer to prosto nismo dovoljno vežbali. A ovde kroz neke fine situacije mi to kroz vreme uvežbavamo i negde nam postane rutina, što i jeste neki cilj, neki automatizam da povežemo kad ćemo to da iskoristimo i to nam je mnogo bitnije nego da mi sad znamo napamet pravilo da nešto silno objašnjavamo. Tako da je to recimo jedna od interesantnih stvari. Što se tiče pisanja, odnosno čitanja, takođe imamo recimo da kažemo da li nešto jeste ili nije na slici, da li je veliko, na primjer napisano je da je veliko, a na slici je malo. Dakle, zaista sad malo jedna veća, drugačija koncentracija što se tiče
samih zahteva i rekla sam već prošlo vrijeme, tu već imamo i pričanje dužih priča. Znate i sami koliko nam je teško da na engleskom jeziku, na primer, ili na švedskom, nebitno, se kao odrasla osoba izražavamo duže. Znači, negde kratko da, negde ok, znamo, ali da se izražavamo duže. To negde ume da bude izazov. Sad, što se flyersa tiče, to je najviši nivo za decu. Flyers podrazumijeva nivo A2, ali su teme dečije. Tako da recimo za neko vreme kada deca polože flyers mogu ponovo da položu CAT koji je prvi takozvani nivo za odrasle. Ali su teme malo ozbiljnije, prosto neka deca moraju da sazre, čisto da razumeju situacije koje su u različitim testima pominju. Dakle, CAT je A2, ali se računa kao ispit za odrasle, ima takve teme. Flyers je A2, ali se računa kao ispit za decu i ima takve teme. Sad, ono što je interesantno, recimo što bih baš izdvojila na Flyersu da vidite šta sve možete da dobijete pripremajući za te ispite, jeste da se recimo radi u paru. I sad ja imam jedne informacije, treba da dopunim, fali mi nešto, moram nekoga da pozovem telefonom ili da ga nešto pitam, vezano za neku situaciju tipa bioskopa, treninga za plivanje, ne znam, da se nađemo tu i tu, šta treba da napišem za domaći, šta treba da ponesem na izlet, koliko košta to i to. Znači, ja imam jedan deo informacija, a moj sagovornik ima drugi deo informacija. U međusobnom razgovoru mi dolazimo do toga, cilj nam je da i jedna i druga osoba ima iste informacije. I upravo vrlo često u pitanjima i u odgovorima, kada razgovaramo sa nekim kao odrasla osoba, mi upravo to imamo. Dakle, nadopunjujemo jedni drugima informacije, učimo se da slušamo pažljivo, kao u svetu odraslih, i da dopunimo to što nam treba. Naravno, u međuvremenu učimo kako da ljubazno pitamo da nam se nešto ponovi, jer to imamo pravo, kako da nam zamolimo nekoga da nam nešto speluje slovo po slovo, i jednostavno kako da započnemo razgovor, da kažemo dobar dan, kako ste, izvolite, hvala na odgovorima, dobrodošli i tome slično. Dakle, tu neku normalnu životnu situaciju, ljudsku, koja će nas susresti u životu, čime god da se budemo bavili, čak i da radimo u međunarodnoj firmi ili da nam dođe prosto klijent u našu firmu, potrebno je ne samo da imamo, hoćeš to i to, nego i taj neki uvod, da ponudimo kafu, da ponudimo ovo, da ponudimo ono. Dakle, to je ono što se na Flyersu recimo dobija. U sve to naravno idu razlike u situacijama koje su sad komplikovanije, i ono što je interesantno, na Flyersu se recimo uči da se priča priča. Priča ima par sličica, one su uvek vrlo interesantne i duhovite, i to je opet jedan deo koji je jako bitan za nas kao odrasli, kad hoćemo malo duže da govorimo sa nekim neformalno, pa sad bi ispričala neki događaj iz svog života, treba nam prošlo vreme, treba nam neki kontekst, treba nam da malo duže da povezujemo rečenice, da nije samo jedna kratka, druga kratka, treća kratka, dakle da malo podižemo taj nivo našeg govora i razgovora i priče o nečemu. To nas kasnije sprema za neke prezentacije, naravno za mnogo godina, ali svejedno uči nas da povezujemo delove, šta je početak, šta je sredina, šta je kraj, ko su glavni akteri priče, da li su pozitivni, da li su negativni, kao i inače u životu. Dakle, lako možemo nekom strancu kasnije elemente iz naše kulture da predstavimo ili da sebe prosto predstavimo kada odemo na intervju za posao kroz neki duži razgovor. Naravno, treba nam još puno reči, puno učenja, puno vremena, ali to jeste suština, recimo, Flyers ispita. Ono što je interesantno, sad ću samo da vam pokažem, samo da vidimo gde sam to stavila. Ono što je interesantno jeste, evo su, kako ta diploma izgleda. Dakle, ovo je diploma mog sina od pre mnogo godina, dakle, dobijate, Cambridge Young Learners English Test,
ok, dobijate sve te pečate i sve što treba. Univerzitet u Cambridgeu postoji već 600 godina, 600 i neku. Dobijate njegovo ime ili njeno, gde je polagao i kada, dakle postoji određeni kod. Pozadi imate koji sve nivoi postoje i objašnjenje o štitovima, šta znači, a osoba ne dobija kod Young Learners testova, ne dobija cifru, ne dobija jednu ocenu, nego dobija štitove. Tako da praktično negde malo je, da kažem, nije tako strašno u smislu da svako može da osvoji bar neki štit i maksimum štitova znači da ste jako, jako dobro prošli, a kažem pozadi vam kaže koji sve nivoji postoje, šta se na ovom ispitu očekuje, kaže vam tačno znači koji su to ispiti, a ja ću sad malo i da vam pokažem ono što sam govorila u knjigama. Evo recimo ovdje imate jedan deo priče, dakle priča se proteže na 3 strane, ali ovaj deo, manji segment, pa onda treba da dopunim rečenice, ali ne mogu da prepišem odozgo, moram malo da zaključim. I to je ono što je recimo super. Takođe, evo sada ću da vam pokažem, nisu mnogo teške, nama bar odraslima, ali recimo šta je slično, šta je različito, uči nas da primećujemo razlike. To će da nam treba u životu, dakle, za svaki bolje plaćeni posao bitno je da mi dobro razumemo detalje, da razumemo kontekst, situaciju, da prosto predstavimo nekome 2 modela pa koji će da izabere. Evo jedne smešne priče, ako možete da vidite, o jednoj devojčici koja je ponela mačku da je spase od miša, ali na kraju i mačka se uplašila od miša i obe su završile na stolici, mačka na glavi devojčice, a miš se šeta kako on hoće. Dakle, te priče umeju da budu vrlo interesantne i prilagođene deci i deca ih vole. Ovde takođe učimo ih kategorizaciji, što je isto bitno uopšte za jedan mentalni razvoj deteta. Dakle, učimo ih da zaključuju, recimo, šta u ovom nizu ne pripada nizu. Znači, ne samo pojedinačne reči, što možete da uradite na Duolingu ili bilo gde, nego šta ne pripada nizu, zašto ne pripada. So these are fruit and this is a book. It's made of paper. You eat fruit, you don't eat a book. Znači, mogu i na jednostavnom engleskom da objasne kako i zašto nešto ne pripada nekom nizu. Naprimjer, sada ću vam pokazati recimo, samo da vidimo, ovo je movers, sada ću vam pokazati recimo definicije, kako radimo definicije. Kako učimo da neku reč kada ne znamo, što se često dešava na engleskom jeziku, kako da tu reč u stvari definišemo, da objasnimo da to služi tome. Ovdje ima nekoliko pojmova i imamo kratke, vrlo kratke rečenice, jasne, konkretne, koncizne, koje kažu to je to. This has 7 colors. You sometimes see it after rain. Vrlo jednostavno, it's a rainbow. Znači, vrlo na jednostavan način i uči da definišu, što je vrlo, vrlo bitno da definišu šta se tu dešava. Evo također, recimo, listen and color. Na movers nivou, ono što je sad bitno, dakle, nije samo da obojiš bilo šta, bilo gde, što bi bio starter, što bi bila lakša verzija. Na movers, na drugom nivou, vi imate praktično nekoliko knjiga, nekoliko automobila, nekoliko istih stvari, istih igračaka, ali treba da saslušate pažljivo gde se to nalazi, što i u principu u životu treba da se snađete negde u gradu ili tome slično. Dakle, i da to konkretno, veliko ili malo, koje se nalazi tu i tu, obojite na određeni način. Dakle, da saslušate uputstvo. Onda, what is the baby doing? Imamo 3 aktivnosti. What is the baby doing? Znači šta sada radi. Pomenu se sve 3 situacije, ali samo jedna je odgovor na to šta radi sad. Nešto je možda šta je radila juče. Dakle, da slušamo pažljivo, da razumemo kontekst. Naravno, to se sve dešava postupno,
ne ide to preko noći, niti je bilo ko od naših đaka se spremio danas za sutra, apsolutno nemoguće, ali princip je taj koji nas vodi. Mi na taj isti način koristimo i udžbenike. Znači, na taj isti način mi pristupamo i udžbenicima. Udžbenik je osnova da radimo komunikaciju. Naravno, da bismo napravili rečenicu, mi moramo prođemo kroz gramatiku, ali na ovim nivoima do 12. godine, kao što sam vam rekla, nema objašnjenja glagol, imenica itd. Jer to deci ništa ne znači. Deca tek od 12 godina uče da apstraktno misle. Znači, ovde se pokazuje kroz primere. I evo ono što sam vam malo prepominjala. Dakle, imate dane u nedelji, imate 6 nekakvih aktivnosti, prva je urađena, znači još 5 treba da popunite, što znači da 2 dana ostaju višak. I to treba primeniti i ukapirati i saznati i uvežbati. Jako je bitno da se deca na vreme upoznaju sa tekstom. Evo ovde, ono što sam vam pominjala, recimo nešto ispred škole, školski autobus i šta ko od ove dece radi, da čujemo, da slušamo ili odraslih i da povežemo, da razumemo kontekst. A evo malo na nekom većem nivou, često kad ovo damo za usmeni roditelji, odnosno odraslimo nekim firmama, naravno ne dajemo ove teme, ali dajemo ovako neke dijaloge. Na engleskom je jako teško postaviti pitanje sa what, where, when, who, zato što se razlikuje od srpskog jezika. Mi kažemo da li, možemo da kažemo kako god želimo i šta god želimo na našem jeziku, a na engleskom mora da se prati pomoćni glagol, red reči i ostalo. Evo, ovde jedna osoba treba da, ovo je William, i o njemu treba da ja nešto vas pitam. Vidite, ja imam samo započeta pitanja koje mi informacije trebaju, ali nemam gotove informacije. Dakle, moram da znam kako da postavim pitanje i koju informaciju kratku da upišem. I obrnuto, onda se zamenimo, onda ja imam neke informacije, recimo, sad ovde nemam, samo sekund, o nečem drugom, nije bitno, o nekom poklonu, i vi mene treba da pitate, da sročite pitanja i da dobijete informacije. Dakle, da sumiramo, postoje 2 vrste Cambridge ispita, jedni su za decu i to su starters, movers i flyers, dakle 3 nivoa, polažu se od 9 godina do 12, eventualno 13, pripremaju decu za ono što ih u budućnosti očekuje, ne mogu da se unovče jer deca ne mogu da rade, ali važe čitavog života. Kao i oni ostali nivoji koji su takozvani nivoji za odrasle. Dakle, ono što dobijate jeste da imate jedan sistem po kome vi praktično stavljate jednu dobru osnovu i decu pripremate za život. Ne samo za državnu školu, ne samo za taj segment koji nije dovoljan za život, pre svega da razmišljaju, da zaključuju, da se oslobađaju straha od komunikacije, da umeju da se rađaju, moraju da rade u paru, da slušaju uputstva, da traže nešto ljubazno, da traže da im se ponovi i tako dalje i tako dalje. I na kraju odlazimo na ispit u Beogradu i evo kako izgleda jedna diploma, dobijaju štitove za to što treba, reading i writing su zajedno ocenjeni, ovo je listening i ovo je speaking. I dakle, praktično sve ono što nas kao odrasle brine ili nas je brinulo ako smo počinjali kao odrasli da učimo ili imamo samo iskustvo iz državne škole, možemo praktično da prevaziđemo. Sad, imala sam takođe još neka pitanja, da li deca moraju da polažu svaki ispit? Ne. U Patuljku mi decu pripremamo svakako svu decu. Prolazimo kroz to jer nam se to pokazalo kao dobra osnova za bilo šta što im treba u životu, a vi kao roditelji i mi zajedno sa detetom odlučujemo hoćemo li da izađemo na taj, hoćemo li tad, hoćemo li možda kasnije, nekoj deci se za ove druge ispite poklapa sa prijemnim ispitom za srednju školu i tako dalje. Dakle, mi zajedno odlučujemo hoćemo li ili ne. Sam izlazak na ispit je super, dobijete sertifikat, dobijete konkretno ono kao
da tačno ste dobili potvrdu da dete zna, ali nije presudan, možete da idete i dalje, to definitivno od vas zavisi. I samo da pogledam da li sam nešto propustila od ovih pitanja. Ne, sva sam vaša pitanja pokrila. Slobodno pišite u komentarima šta je to što želite da saznate. Mi ćemo uskoro imati u toku sledeće 2 nedelje svi učenici Patuljka bit će testirani za ove ispite od 3. razreda pa nadalje, da vidimo, neki su već polagali, da li su spremni za sledeći, da damo procenu kada će biti spremni za sledeći, da prosto porazgovaramo i sa roditeljima i sa decom. Ova godina je bila turbulentna. Ja samo želim da vam kažem da uprkos online, offline nastavi, ko zna, zna. Dakle, mi smo uspeli 71 do septembra i još nekih 7-8 do decembra diploma da steknemo, dakle, svi zajedno, deca, moje koleginice, ja i roditelji, dakle, u saradnji Univerziteta u Cambridgeu, od ovih najnižih, njih je bilo oko 40, do najviših C2, dakle, ukupno nekih, da kažemo, skoro 80 i tako otprilike bilo i prethodnih godina, ne računajući možda onu prvu godinu korone, kad prosto nismo znali kako stvari izgledaju i kako će se čitav ispit organizovati. Tako da to je nešto čime se bavimo već preko 20 godina. Ja na početku sam pokušavala ovaj live i na jednu i na drugu stranu, ja baš nisam tehnički mnogo vešta, tako da se izvinjavam za one koji me ne znaju. Ja sam Marijana Mačić, profesor engleskog jezika. Moj doktorat se bavi baš nastavom za decu. Jako dugo sa decom radim, sa svojim koleginicama i kolegama. Radimo na isti način na one na koje sam ih ja naučila, koji daje rezultate, evo, preko 20 godina. Jedan od tih uspeha, jedan od elemenata uspeha nam je zadovoljstvo da deca izlaze na Cambridge ispite i da ih sa uspehom polažu. U nekim sledećim videima bavit ćemo se ispitima za odrasle, ja ću vam to na vreme najaviti. Neki plan je da live-ovi idu nedeljom oko 1 pre nego što krenete da ručate, kada imate vremena da ih poslušate. Ja ću sada, pošto umem, na Instagramu sačuvati ovaj live, za Face nisam sigurna. Hvala vam na pažnji, slobodno pišite i obavezno zapratite naš YouTube kanal, jer tamo ima ih jako puno lepih vežbica za decu, puno lepih saveta za roditelje. Znači, zove se Patuljak Edu, od Patuljak edukacija. I ukoliko želite da prijavite vaše dete, bez obzira da li je pohađa Patuljak ili ne, ili možda vi želite da se istestirate iz znanja engleskog jezika, sledeće 2 nedelje su nedelje za testiranje. Testiranje je besplatno. Pišite mi, imate broj telefona, imate mail, imate Instagram profil, ima puno načina. Hvala vam još jednom na pažnji i vidimo se na nekom testiranju, nekom drugom prilikom ili jednostavno kad položite neki Cambridge ispit, kad zajedno stignemo do uspeha. Prijetno vam nedelju želim. Good luck.